Stonoteniserska paraolimpijska reprezentacija Srbije zajedno sa reprezentacijom Poljske svoje pripreme za svetsko prvenstvo koje se održava 17. maja u Bratislavi sprovode i u zrenjaninskom Madisonu. Meni je prvo drago da je Zrenjanin domaćin, da je ova renovirana sala idealna za trening, pogotovo osoba sa invaliditetom, pošto imamo dva super toaleta urađena, tako da htio bih da iskoristim priliku da se zahvalim našoj samoupravi u gradu i Sportskom savezu, ljudima, direktoru hale i majstoroviću Dimitru, pošto nam oni uvijek izađu u susret, obezbede idealne uslove za stoni tenis. Sport je jaka konkurencija, tako da nadamo se da ćemo se vratiti nekom od medalja. Prijehali smo tu na ekipno na šest človeka. Trenujeme na Zrenjanje. Je super halo, super stravljanje, super igrače, najlepše kak može biti. Zadovoljeni jesteśmy. A kak będzie majstersa svijeta, mi jedzieme tak na tri ekipno, što bi zdobiti tri medale. Pa s obzirom da smo dobro rangirani, tako da uvijek se od nas očekuje medalja, ali ne treba to na taj način gledati, neki pritisak sami sebi nametati, nego da odigramo opušteno, slobodno i onda će rezultati doći. Selektor reprezentacije Zlatko Kesler iznosi svoja nadanja. Mi se nadamo ono što bi trebalo kao reprezentacija, znači svetsko ekipno, da donesemo jednu sigurnu medalju, to su devojke, pre svega u klasi T4, Borislav Perić-Ranković i Nada Matić, koji su ujedno srebrne iz Rija, a ujedno su i pojedinačno, Beba je bila prva, Nada treća, tako da se nadamo sigurne medalje tu, vidit ćemo koje će boje biti i nadamo se da bi mogla da iznenadi muška ekipa jedna, da li je to u klasi 2 ili u klasi 5, vidit ćemo, zavisi, kažem. Stonoteniseri se nadaju dobrom rezultatu i medaljama, što im mi i od srca želimo.